Voda je ključna tema i tamo gdje ima i tamo gdje je nema. U Zrenjaninu ovih dana đaci prvaci, osim spiska potrebnih udžbenika, dobijaju obaveštenje da ponesu po litar pijeće vode u školu. U Novom Sadu voda može da se pije, mada je nedavno javnost bila uznemirena potvrdom da je u njoj bilo nekakvih valjkastih crva, kojih srećom zvanično više nema. Nestali su crvi, a sa njima je izgleda morao da ode i direktor Pokrajinskog instituta za javno zdravlje. Nova kadrovska rešenja deo su dinastičke preraspodele, na koju posle decenije i više vlast polaže gotovo prirodno pravo, nastavlja Sanja Eker. Desetak dana vodovod i kanalizacija i grad Novi Sad skrivali su od javnosti da u pijaćoj novosadskoj vodi ima valjkastih crva. Skoro isto toliko vremena bilo je dovoljno da bude smenjen direktor Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Slučaj je hteo da se to desi nakon što je institut saopštio javnosti da u vodi nema to da ima. Pošto je vodovod, podsjetit ću, lagao građane, da crva nema, odnosno ne samo da je lagao, nego je pretio ljudima da će da ih tuži ako šire paniku, da bi institut 20. saopštio da crva ipak ima, da je sve u redu, ali da ih ima. 8 dana je prošlo i direktor je smenjen. Nezvanične informacije su opet da je od njega jeste traženo da potvrdi da nema, ali to su i dalje nezvanične informacije. Nezvanično u Srbiji često postane zvanično. Tako je bilo i sa nematodama u vodi, a onda i sa informacijom o novoj direktorki instituta, koja će naslediti profesora doktora Vladimira Petrovića, koji je tu ustanovu vodio prethodnih 13 godina. Da li je na svoje novo radno mesto počela da dolazi nova direktorka Instituta za javno zdravlje Vojvodine, Milena Tabaković, inače ćerka guvernerke Narodne banke Srbije, Jorgovanke Tabaković, još nije poznato. Kao što nije poznata ni većina zvaničnih informacija u vezi sa ovim novim postavljenjem. Ono što i dalje kao zvanična informacija na zvaničnom sajtu Instituta stoji jeste da je i dalje vršilac dužnosti generalnog direktora instituta profesor dr. Vladimir Petrović. Epidemiolog, redovni profesor na Medicinskom fakultetu, laureat februarske nagrade, koju grad dodeljuje na dan kada je Novi Sad proglašen za slobodan grad. Slobodno je i institut, na čijem je čelu bio, javnosti saopštio informaciju koja se tiče zdravlja građana. On je čovek rekao ono što je u skladu sa njegovom etikom i ono što je u skladu sa njegovim poslom. I on je zbog toga trpeo posledice, zato što to nije u skladu sa etikom i poslom Srpske napredne stranke, jer je na taj način ugrozio njihov rejting, zato što su građani prestali da veruju i da piju vodu iz vodovoda, počeli su da kupuju, rafovi su prazni. Dakle, to je ključna stvar. Za gradonačelnika Novog Sada ključna je druga stvar, kada je reč o pijaćoj vodi i crvima u njoj. Ajde kažem, pre nekih 10 dana, pre te srede, takođe, isti taj institut rekao da je voda zdrava za piće. Ali da građani, ukoliko osete miris, drugačiji ukus ili promenu boje, onda je problem. Ali to nije došlo i to nije bilo. Ne postavljam se pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode da nije dozvoljeno da stoje nematode u... Samo kažem šta su ljudi napisali. Ja se čitali saopštenje njihovo. Da nije valjalo, onda bi valjda pokrajinska inspekcija sanitarna zatvorila vodu u gradu Novom Sadu za piće. Sanitarna inspekcija se do danas nije oglašavala tim povodom, a javnost je čekala. Ne oglašavaju se ni oni koji bi trebalo da javnosti saopšte reference nove direktorke instituta Milene Tabaković. Jedino je pokrajinska vlada potvrdila da je Petrović smenjen zbog isteka mandata. Bio direktor 13 godina, poslednje 3 je vršilac dužnosti, isticao mu je mandat nekoliko puta, tako da priča da se kaže da mu istekao mandat i tačka, da je s time završeno, prosto nije moguće. Imali smo jedno saopštenje Srpske napredne stranke koje je služilo više da zamlaćuje javnost, ali tu smo saznali da je članica Srpske napredne stranke, to su te dve informacije. Mi i dalje, sem te dve rečenice iz saopštenja pokrajinske vlade, nemamo radnu biografiju Milene Tabaković. Mi ne znamo njen profesionalni put, pa ne možemo da poredimo ili da nastavimo sa pričom da li ona može uopšte biti na tom mestu. Jer podsjetiću vas, i na prošlom radnom mestu je statut menjan da bi ona mogla postati pomoćnica, jer nije imala dovoljan broj
godine radnog staža. Osim Petrovića, prethodnih dana smenjeni su i direktor Srpskog narodnog pozorišta, direktorka Kliničkog centra Vojvodine, Dečije bolnice, Muzeja Vojvodine, Pokrajinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Svi oni u javnosti su prepoznati kao ljudi bivšeg pokrajinskog premijera Igora Mirovića. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Novi Sad.